Ćao ljudi, ovo je Put uspeha. Put uspeha, Luka i novi Ilija su podcast, sa vama. da, Luka i... Fuck, pa čekaj, ajde, čim se počekaj. Nećemo, ajde. Ovo je Danas Ilija, možemo. ja sam Luka, ovo je novi podcast na našem tržištu, Put do uspeha i naš cilj je da motivišemo i da podstičemo naše generacije da ka boljem ličnom rastu i Kao što ste već rekli u uspehu prvoj karijere. epizodi, kao što ste već mogli da čujete, želimo da napravimo promenu, da pomognemo ljudima u svakoj sferi svog života. I danas želimo pričamo o čemu, Luka? Danas pričamo o toj nekoj podlozi koja je bitna za bilo šta drugo što ćete raditi sad naravno u životu, jer mislim da je bitno da sa ovim našim novim epizodama da mi zapravo stavimo kao te neke početne cigle ka toj velikoj zgradi koju vi pokušavate da... Da, i svaka zgrada mora da ima taj temelj. Da, temelj je najbitniji. Koji ćete, I- na kojem ćete izgraditi? Da, i danas u drugoj epizodi pričamo o pozitivnom razmišljanju i negativnom Da, i kako to utiče. kako to utiče na vas, kako se rešiti negativnih misli, zašto je pozitivno razmišljanje bitno, kao i kako kako da promenite da više niste negativna osoba, koji faktori utiču na to i pričat ćemo zapravo malo i o depresiji i o zakonu atrakcije. Da, bilo bi mnogo dobro da naučite što je zakon atrakcije. Tako da krenut ćemo odmah Sa citatom. sa citatom, da. Ja bih htio da citiram, poznati Mahatma Gandhi je jednom rekao da čovek često postaje ono što o sebi misli. Ako budem stalno ponavljao kako neke stvari ne mogu napraviti, verovatno je da i neću moći. Suprotno tome, ako verujem da mogu, sigurno ću steći sposobnost da ih napravim. Da. Tako da stičete tu neku sliku. Baš me zanima o pozitivnom mišljenju. Reci šta je kakav je tvoj Pa, ja uvid mislim, i kako treba ljudi. Ja mislim da pozitivno razmišljanje je užasno bitno, zato što ako vi razmišljate negativno, vi prvo sami po sebi, po prirodi, nećete to pokušati ni da uradite. A ako ne pokušate da uradite, naravno nećete ni uspjeti, tako da ne vidim ni poentu zašto bi uopšte negativno Bukvalno, razmišljao. bukvalno. Mislim da je bitno da pozitivno razmišljamo jer prvo osjećaš se bolje, Da, to je definitivno isto. osjećaš se bolje, dozvoljava ti da sanjaš i samim time pokušat ćeš da uradiš to i u većini slučajeva ako stvarno to puno želiš i stvarno ti je bitno da to uradiš, ti ćeš to raditi. Da, jer ja bi isto dodao na to, samo to pozitivno razmišljanje. Kako to nekako, koliko god to zvučalo čudno, privlači pozitivnu energiju. Samo to tvoje razmišljanje privlači tu pozitivnu energiju. Jer ima isto još jedan dobar citat koji ne znam tačno ko je to rekao, možda ti znaš, ali glasi da čovjek koji misli da može i čovjek koji misli da ne može, obojica su u pravu. Što znači da ako ti misliš da si luzer, da si gubitnik, da ne možeš ništa da uradiš u životu, ti ćeš se identifikovati sa tom personom koju ti misliš da jesi. I samim time ćeš se ponašati I samim tako, ti ćeš sam sabotirati sam sebe, bukvalno ti ćeš sam sebe sabotirati. Da. Tako da, ali opet, da budemo iskreni, nije lako pozitivno razmišljati u svakoj situaciji u životu. A ja mislim da to se u današnjem domu veoma teško, pozitivno razmišljati, kad je sve, počnemo od vesti, od politike, od okruženja, od ljudi koji se stalno žale, veoma je teško biti stalno pozitivan. Da, jer ti ljudi stalno bacaju te stvari, kao na primjer, ne znam, kada Samo da gledaš... spuštaju dole, tačno, kao i naša spustiti zemlja. energiju. Da, bukvalno kada gledaš televiziju, ja i Luka iskreno da budemo ne gledamo televiziju. Da, mi izbjegavamo. Ja isto preporučujem da se izbjegava generalno gledanje TV-a. Ja mislim, možete da uzimate kao te informacije, ali većina je veoma beskorisna i ne utiče zapravo na vas. Tačno. A i toliko je negativno da samo u vestima svaki dan čujete loše stvari koje se Čak i one dešavaju. serije, čak i serije koje puštaju na televiziji su tako na nižoj svesti. Bukvalno pričaju o problemima svakodnevnice koji imaju neke porodice u, ne znam, u Turskoj ili Indiji ili ne znam nijegdje. Tako da, mislim da sve što ti treba u životu sada možeš da nađeš preko YouTube-a, preko interneta, koju muziku slušaš možeš slušati tu. A zapravo ja mislim da imaš i časovise i online stranice naravno. koje ti stavljaju vesti i koje možda uzmeš realno pročitaš informacije, a ne da samo uzimaš preko TV-a, slušaš šta pričaju drugi i da realno oni kontrolišu tvoju realnost. Sad mislim da bih hteo da ti dam jedan mnogo dobar savjet i praktični savjet koji možeš da iskoristiš u svakom danu svog života da bi ti sve što radiš bilo pozitivno. I reći ću ti kako, jer odmah ću ti reći sada, iako ću te ovo možda zvoniti da mi ne možemo da budemo pozitivni 24 sata. Da. Ne možemo, ta osoba nije normalna. Znači ako si negativan, ako imaš malo negativno u sebi, to je normalno, jer takvi smo ljudi.
Ali gledaj, sad ću ti reći... Normalno da se ponekad osjećaš loše. Naravno, ali gledaj sad ovo. Možeš da gledaš pozitivno i negativno na svaku stvar u životu. Na svaku stvar u životu. Bukvalno, ne znam da li ste čuli za onaj citat da ili pobediš ili naučiš o svojim greškama, nikad ne izgubiš. Mislim da je isto bitno da kažemo da svaki scenarij koji se desi nije ni dobar ni loš, sve je to kako ti to shvatiš u sebi. Tačno. Mislim da ono što se dešava u sebi zapravo određuje kakva je tvoja realnost, jer ti možeš stvar da prihvatiš loš i dobro, a zašto ne bi prihvatio kao dobra stvar i kao nešto što ćeš... Ako, na primjer, ne uspeš u nečemu, ti možeš na to da gledaš kao ne, izgubio sam, a možeš sa druge strane da gledaš kao... Naučio sam nešto novo, da. To je super što sam izgubio, ja sledeći put znam gdje sam pogrešio i to mi se neće dogoditi. Neće se ponoviti. Bukvalno, na primjer, Gary Vaynerchuk, ako ste čuli za Garyja Vaynerchuka, ako niste definitivno, ukucajte Gary Vaynerchuk, mislim da ćemo možda i staviti doli smo videa u deskripciji, link da, jedan od najpoznatijih preduzetnika i motivacijnih govornika, da, on je rekao da on voli više da gubi nego da pobeđuje. Što znači da... A ne znam, baš njegov liči se baš onako... Da, protivi se, ali tačno sam video jednom, nije on to naravno mislio, ali je to rekao kao I rather like to lose than to win, zato što on zna da ako izgubi više puta, bliže pobedi, znaš, jer on tu uči mnogo toga i ima motivaciju. Na primjer, ako ti, ne znam, ajde da kažemo da imaš depresivno detinjstvo ili da, ne znam, da su te drugari zezali kad si bio mali ili da si bio siromašan ili da je bio... Da, ili roditelji su jednostavno bili loši. Da, bukvalno. Ti od toga možeš da dobiješ dve stvari. I daću ti jedan primjer. Postoje ljudi koji su odrasli u tim porodicama, koji su ih dostavljali i neki od njih postali su, primjer, ne znam, serijski ubice, a neki od njih su postali najbolji ljudi na svetu. Zavisi kako shvatiš to sve. Da, kako su oni shvatili to. Neki su to shvatili kao, ceo život je laž, ne znam, moji roditelji su, zašto se meni ovo baš desilo, ovaj svet nije fair, sad ću ja da se osvetim cijelom svetu i da postanem to što jesam. A neki ljudi su rekli, ovo mi daje motivaciju i bit će još bolje kad uspem jer znam šta nisam imao i znam šta mi nije išlo od ruke i onda kad budem uspeo onda ću... Još ću se bolje ponašati prema drugima jer znam kako je teško tima kad se loše ponašaš prema njima. Da, tako da to je zašto je to pozitivno mišljenje toliko bitno. Mislim da bi trebali sad započemo pričamo o faktorima koji utiču na to negativno razmišljanje, na depresiju ili generalno šta to podstiče da ti budeš kao negativna osoba realno. Mislim da prva stvar što treba da uradite je da pogledate na svoje okruženje. To je prvo, mislim, to stalno govorimo. Bitno je da znate s kim provodite vreme, ko utiče na vas, ko je zapravo ta osoba s kojom najviše provodite vremena, s kojom radite sve i ko određuje vaše emotivno stanje. Da, bukvalno mislim da je to jedno... Jer ako si vi na primjer družite sa nekim koji je stalno onako pozitivan, želi da radi stvari, vi ćete automatskim vremenom pokupiti tu energiju i bit ćete i vi pozitivni. Morate shvatiti da si ti procenat, to sam već rekao u prošlom videu, od 5 ljudi, mislim ti rekao, od 5 ljudi s kojima se družiš. I da će ti oni uticati na tvoj život, na tvoje raspoloženje i na sve ostalo. Ali ja mislim da tu treba imati kombinaciju. Primer, ne znam, treba imati čoveka u svom životu koji ti možeš pomoći u poslu. Treba čak imati osobu koja je dobar sa društvom, dobar friend person. Trebalo bi prilike da imate jednog prijatelja za svaki taj za svaku sferu života, bukvalno. Bukvalno od ličnog razvoja do, ne znam, evo sad ću vam dati jedan primjer. Naprimjer, imaš jednog lika koji se mnogo razume u teretanu. I on će ti uvijek biti tu da ti pomogne kad god ti nešto ne ide u teretani. Onda imaš jednog lika koji možda nije toliko dobar u društvu sa devojkama, ali se toliko dobro razume u biznis i u programiranje da može ti tu pomogne. Mislim da treba da imaš tu osobu koja je dobra u svakom, da imaš jednu osobu za svaki period života. Primjer, ne znam, možda imaš neku osobu koja je dobra u programiranju ili u poslu i može ti tu pomoći. Što ne znači da je dobra, ne znam, u prijateljstvima ili dobra sa ribama ili tako nešto, ali može ti pomogne u tom smislu. Da, znaš, zato ti treba tako veći broj prijatelja koji će svakako pokrivati tu određenu... Da, ili na primjer imaš nekog lika koji je u teretani, koji ide stalno u teretanu, koji ti može davati savjete za teretanu. Onda imaš nekog lika koji je promoter u klubovima, koji može ti uvede u najbolje klubove i da ti poveća socijalni život. Tako da, a čak i ako možda nađeš nekoga koji je dobar u sve tri stavke, to je još bolje. Tako da taj čovjek može ti budeš neki mentor. Da, tako da moraš da gledaš svoje okruženje i da, jer okruženje utiče na to. Primjer, ja znam primere ljudi iz mog okruženja koji, iako su imali taj mindset
znači da razmišljaju taj stil razmišljanja gde su razmišljali pozitivno, bili pozitivne osobe, nisu mogli da napreduju jer su živjeli u okruženju gde su ih ljudi spuštali dole. I koliko god, veruj mi, znači koliko god da si ti, osim ako nisi neka ultra mega pozitivna osoba, koliko god si pozitivan, ako te ljudi, ako kad ustaneš iz kreveta, ako te neko nervira, ako ti gore nećeš uspjeti, ako psuje, ako se samo žali ceo dan u svom životu, bit će ti veoma teško da posle toga ostaneš motivisan i vedar i čio da nastaviš to. Tako da imamo isto savjet za vas ako živite u nekom okruženju gdje vas ljudi sputavaju, ako živite na primjer, ako živite u manjoj sredini kao što je selo ili tako nešto, i ako imate između 18 i 24 godine, mislim da je vreme da uzmete stvar u svoje ruke, da nađete posao, da se preselite u grad, da nađete cimere. Ako vam, na primjer, to vam je super ideja, ako ne možete da plaćate stan, da nađete cimera, da se preselite u grad i da u gradu imat ćete više mogućnosti da se povežete s tim ljudima koji vama odgovaraju. I onda da postanete dobri u svakoj sferi života i u finansijama i onda da putujete u druge zemlje, ali morate napraviti taj korak koji nije malo lak. Da se jednostavno odsečete od tih negativnih ljudi jer onaj ospitavaju. Mislim da bi ti trebalo da dodaš jedan veoma važan segment u ovu priču, a to je zakon atrakcije. Mislim da ti to veoma dobro razumeš, koji je Tony Robbins veoma dobro... Da, Tony Robbins to radi, ali i razni drugi kao Bob Proctor isto. Slobodno reći nešto to. Zakon atrakcije u principu je, da kažemo, zakon koji je napravljen sa filozofijom da ono što vi razmišljate, to ćete imati. U principu, zasnovano je da ste vi u principu vaše razmišljenje. Šta vi mislite, vaše misli ste vi. Da. To je možda, na primjer, neki ljudi stalno su skeptični i pričaju kao, imate onaj citat kakve su ti misli, takav ti je život. I sad kažu ljudi, kao, ma to je nemoguće, kao što se ja ako razmišljam o nečemu, takav će biti život. Ne, nego ima citirat ću na engleskom, jer je originalan citat sa engleskom, kaže your thoughts should be aligned with your words and your actions. Što znači da tvoje misli moraju da budu u skladu sa tvojim rečima i tvojim preduzimanjem rada i akcije. Tako da, ako razmišljaš pozitivno, onda pričaš pozitivno, naglas. I privlačiš također pozitivne stvari. Tačno, i onda delaš pozitivno. Znači, zato se kaže da kakvi su ti misli, takav ti je život. Jer misli treba da budu okidač za sve ostalo što će Ako ti razmišljaš negativno i negativno sve, ti ćeš privlačiti negativno. Ako si ti pozitivno ocena i onako samo pozitivno razmišljaš, ti ćeš pozitivno... Bukvalno smo vam to sada objasnili na primjeru. Kako ćeš ti to privlačiti negativno? Nećeš ti sada da privlačiš negativnu energiju kao ne znam ja ko iz nekog filma, nego ćeš da radiš, nego kako, ako radiš negativno, onda ćeš negativno da govoriš o sebi. Što će da prouzrokuje da negativno i deluješ. Da. Tako da, trudite se da u svemu lošem vidite nešto dobro. Ali to se ne zasniva samo i na tom pozitivno negativno razmišljanju. To je također, na primjer... Filozofija? Kakva ti je filozofija života? Da, pa ne samo to, nego, na primjer, ako vi želite, na primjer, da napravite ogromne pare, prvi korak bi naravno bio da razmišljate stalno o tome, da konstantno vaše razmišljanje ide uz vaše akcije i tako ćete mnogo brže ostvariti. Jer taj zakon atrakcije jednostavno tako ide. Kad vi razmišljate o novcu, vi ćete imati novac. Svuda ćete ga vidjeti. Da, bukvalno ljudi ne shvataju. Naprimjer, znam isto tako, imao sam iskustvo, pošto sam kao mali živeo u selu i da budem iskren, tu sam isto iskusio najboljih momenta u svom životu i naučio sam da cenim mnogo toga i naravno volim što sam živeo tamo, ali sam isto tako uspeo i da vidim neka razmišljanja nekih ljudi. Naprimjer, neki ljudi kažu, naprimjer, ne znam, bukvalno ne mogu da vide dalje od neke barijere uspeha. I zato su negativni. Naprimjer, vide ljude koji imaju više para od njih. I zato što oni ne mogu psihički da shvate kako oni imaju te pare, oni samo kažu, ma on je vjerojatno prevario sistem. Ili on je vjerojatno tajkun, on je vjerojatno ne znam ni ja. Iz bogate porodice ili je loš čovjek. I stalno ima ono kao on je loš čovjek. Da, on je loš čovjek, da. A ne možete da shvatite koliko ti ljudi koji imaju te pare, koliko su oni više radili nego ti ikada što nemaš. Ako ne fizički, onda psihički. Naprimjer, svako može, ja vam kažem to, svako može da radi na građevini. Dakle, vrlo mali procenat ljudi je nasledio skroz pare da on nije zaslužen to. Za veliki procenat sad u današnje doba sve su sami napisali. Tako da, naprimjer, htio sam kažem kako ljudi, naprimjer, kažu ne mogu, ako bude radio 2-3 posla, neće imati vremena na ceo dan, a ne shvataju da postoje, naprimjer, neki alternativni načini kao pasivni prihodi, gde ti odradiš jedan određeni posao i pare same dolaze na tvoj račun dok ti ne radiš ništa. To je u principu da vi u početku radite posao
i ne zarađujete pare, namestate neki algoritam, nameštate neku strukturu, neku mašinu koja će vam donositi pare na neki način. Vi u početku radite, ubacite ceo trud, napraviti taj sistem koji će vama tek kasnije da pravi pare. Tako da ljudi, na primjer, mislim ne osuđujemo nikog, ljudi ne znaju, neobrazovani su, nisu čuli za to, ali verujte mi, osoba koja želi da to čuje, ona će naći način da to čuje. Mislim ima onaj citat kad je neko, ne znam tačno ko je to rekao, onaj ko želi to da uradi, on će naći način, a onaj koji neće, on će naći izgovor. Da, bukvalno, ako nećeš da uspeš, uvek ćeš naći izgovor. Uvek možeš da nađeš izgovor. Mislim zato da je baš genijalna, to je pametna ideja da nas pratite, mi ćemo vama pomoći definitivno da... Ovo je bilo malo sad marketing, promotiranje, tako da, ovo je bilo, da, kao klasično, na primjer, mi sad pričamo i u sebi kao, uzgred, uzmite izbeljivač za zube, koji će vam pomoći. Dobro, ali generalno mi delimo pozitivne stvari. Da, može, znači mnogo toga, sve što će vam trebati, tu smo da vam pomognemo, tako da... Također, bilo ko od vas kome se svidio ovako to i želi, na primjer, da priča s nama ili da nam neki podeli njihove ideje koje bi te da čuju u sledećim videima, možete da nam se javite na Facebooku ili na socijalnim medijama. Na našoj Facebook stranici bit ćemo... Mi želimo da budemo grupa koja će biti dostupna za vas, jer mi ne želimo da budemo neke nedodirljive persone koje pogađaju neke mase i bukvalno ne možete dođete u kontakt s njima. Na primjer, šta god vas zanima, slobodno kontaktirajte nas na našoj Facebook stranici i mi jesmo mnogo zauzeti, ali prvom prilikom kojom budemo slobodni mi ćemo odgovoriti na ta vaša pitanja, budite sigurni u to i pomoći će vam na bilo koji način. Tako da, teo sam samo da dodam što se tiče tog pozitivnog mišljenja. Na primjer, ljudi koji ne vide te stvari, oni bukvalno kažu, ako bude radio 2 posla, radit ću 12 sati dnevno. A i više. Ima jedna žena koju mi znamo, koja vodi jedan biznis i, na primjer, bliska, i ta žena, na primjer, zarađuje pare tako što vodi taj neki biznis, uložila je neke pare u to, i ona već dobija pare ne radeći ništa, plaća radnike. Tehnički ona radi, ali samo održava. Da, održava, da. Tako da, to je jedan način, ne mora da znači da vi želite da se bavite tako nečim, svako ima svoj cilj i šta želi da postigne, ali uvek postoji način. Bitno je da znate šta želite, da poznajete sebe. Uvek postoji alternativa, uvek postoji način. Tako da, samo sam htio da dodamo za kraj ovoga svega, da popričam malo i o onoj lošije strani, to jest depresiji i tim lošim... To je nižoj frekvenciji i na samom dnu emotivnog stanja. Da. Realno ne znam što je depresija. Kakav je tvoj uvid u tome? Samo to kako... Mene baš zanima kakav je tvoj uvid u tome, kako se boriti sa tim, kako savladati ta osjećanja depresije, jer ja sam ih doživeo u svom životu mnogo puta i uopšte nisu laka da se sa njima boriš. Bukvalno imaš osjećaj kao da hoćeš da se ubiješ, tako nešto. Ja iskreno u mojom iskustvu nisam imao baš neke slučaje sa nekom depresijom, imao sam dana kad sam neki duži period bio onako smoren, ali nije to bilo ništa onako baš nešto ekstremno kao ko znam drugih. Mislim da mnogi ljudi ulaze i shvataju polako tu depresiju, jer zapravo oni ih ne razumiju. Da. To je istina. Jer znaš, lako ti možda da dođeš nekom i da mu kažeš što si depresija, Da. Zapravo ne razumiju, ne treba tu uvijek da pričate olako o tim nekim temama, jer zapravo ne znate baš puno. Ja mogu da dodam o tome, zato što ja baš znam o tome puno, imao sam iskustva s tim, zavidim ti što ti nisi imao, ali želim da kažem da kada se suočavaš sa depresijom, kada se suočavaš sa tugom, kada se suočavaš sa očajem, kada se suočavaš sa time da znaš da nisi ono što treba da budeš, da si luzer, da si gubitnik, mislim da je prva stvar koju treba da uradiš da se dobro isplačeš. Jer mislim da ti to skida svoje breme. Mislim da kogod vam, primjer, ima neki motivaci govornici koji vam govore stalno kao bori se, nemoj da budeš ovo, nemoj da budeš tužan, mislim da to nije dobro. Mislim da treba da shvatimo svoje osjećanja. Da ih jednostavno upustimo. Da, bukvalno, i ja mislim da je The Rock, ako ne znate ko je The Rock, on je jedan od najpoznatijih glumaca koji se bavili i u rvačkoj industriji i koji su od svog života... Dwayne The Rock Johnson. On je u stvari... Čovjek je veoma razvijen, ide u teretanu, ima veoma težak život, napravio nešto sebi, rekao je imaš dana kada plačeš cijele nedelje, ali u jednom trenutku shvatiš da ne možeš više čak ni da plačeš. Isplačeš se i bukvalno kada se isplačeš ne ostaje ti ništa više nego da promeniš to. I bukvalno ako imate neku tugu, nemojte da
osuđujete sebe, prihvatite to što imate u sebi. Prihvatite to što se dešava, Tačno, znači, jednostavno se opustite. kada si depresivan, prihvati tu depresiju. Prihvatite da je to jednostavno normalan deo života. Da, bukvalno mogao bi da kažeš sebi čak i ono, jebi ga, ja sam jebeni luzer i kreni da plačeš i isplači se dobro i posle toga kaže sad ću da promenim nešto. I verujte mi da će vam to veoma pomoći u svemu što želite. Ali isto bih rekao da što se tiče depresije treba da se, znači, treba jednostavno, ja mislim da čak treba, pozitivni ljudi, a i također mislim da pomože dosta da vi to kažete nekome. Da. Budite pažljivi kome kažete, jer, kažem, ima ljudi koji će vam pomoći, koji razumeju to, koji će vam dati bukvalno ramen na plačete na njega. A imaće drugih ljudi koji će biti u fazonu, ono kao, znaš... Da, bukvalno će samo da te još više... Spuštaju dole, da. Vi će vam žao kasnije što ste im možete i rekli, inače će se još više zatvoriti. Da, bukvalno. Ja mislim samo da bi trebalo još da dodam da morate shvatite da život u nekim situacijama nije lak. I da mi ne biramo gdje ćemo se roditi, mi ne biramo kako ćemo roditelji imati, ali mi možemo da biramo šta ćemo raditi, da, mi imamo sam svoj život i mi imamo te akcije koje mi možemo da preduzmemo. Znači, ti biraš šta ćeš ti da uradiš u životu, koliko god je život loš. Bill Gates je nam rekao, ako se rodiš siromašan nisi kriv, ali ako umreš, siromašan kriv si. Tako da, to sam ja shvatio u svom životu i Luka isto i mislim da to ti treba isto da shvatiš da život je takav kakav jeste. Moraš da prihvatiš realnost i da... Da. Kakva god da ti situacija, možda ti situacija nije tako loša u životu, možda ti je užasna, možda ti je gora nego bilo ko može da zamisli. Ali ima neko gori od vas. Tačno. I moraš samo ideš gore. Da budeš zahvalan za ono što imaš, ali ne zadovoljan. Svaka ti čast, to je veoma važno. Biti zahvalan, što znači cijeniti što imaš da jedeš, što imaš struju, što imaš neke stvari, ali isto tako ne biti zadovoljan time, jer ako si zadovoljan onda nećeš želeti ništa više. Nema napretka tu. Da, nema napretka, tako da prihvati život, stisni muda, znači budi jak, kako bih rekao, prihvati sve teškoće života, preduzmi, nek te motiviše taj tvoj cilj, ono što zamišljaš kao krajnji cilj, zamišljaš sebe sa svojim ostvarenim ciljem, šta god da je to u životu, da li je finansijska sloboda, da li je šta god. I bukvalno, nek ti to stalno bude na umu kada god ti je teško. I znaj da ti neće biti bolje ako ništa ne radiš, bit će ti samo gore. Da, mislim da onda treba se vratimo na to da početna stvar koja započinje svu tu akciju to je pozitivno razmišljanje, uklanjanje negativnih ljudi iz svog života i također biti u dobrom emotivnom stanju da možete zapravo da uradite sve to. Mislim da je zadatak za vas posle ovog videa, i to bih želeo da vam naglasim, da razmislite sa kime se družite, ko su osobe sa kojima kako oni utiču na vas. Kako oni utiču na vas. A budite pažljivi, to može čak da budu i vaši roditelji i da to ne primetite. To može biti veoma bolno. Kad primetite da vas vaš otac, kogod on vas da voli, ne žele da vi uspete. Zato što je to ljudska stvar, nije on da vas ne voli, nego jednostavno je tako. Da, jednostavno se plaši da nećete uspeti i zbog toga vas nesvjesno sputava. Tako da, moj savjet vam je, i neki od nas smo stvarno doneli teške odluke u našim životima i mislim da imaš jedan život. I ako te bilo koja osoba svesno ili nesvesno sputava sa toga, da li ti je bio najbolji prijatelj od detinjstva, da li ti je majka, otac, brat, sestra? Znaš, možda vam bude neki prijatelj iz detinjstva s kojim se družite svaki dan, ali ako on svaki dan je kući, puši cigare i ne radi ništa, samo toliko možeš da ga realno voliš. Samo ću reći, ćao, vidimo se, ja imam svoj život, ja te volim, ali imam svoj život. Rimljani imaju jedan dobar primjer, zove se spaliti brodove, jer Rimljani kada su išli, ne znam da su to bili Grci ili Rimljani, nisam siguran, ali kada su išli na ostrva da osvajaju, zapalili su brodove iza sebe. Zato što znaju da ako imaju brodove mogu se vrati nazad i neće dati se od sebe. A kad spale svoje brodove, onda će ili umreti ili uspeti, a najvjerojatnije će uspeti. Da, tako da moraš da bukvalno čak i preuzmeš taj rizik. Jer, na primjer, ako te neki ljudi sputavaju, čak i to bilo tvoja porodica, ako ih ti odsečeš od svog života u tom trenutku, ali ne mora ti vi skroz da ih odsečete. Ne, naravno, ali ako u tom trenutku, primjer, vas roditelji sputavaju i ti kaže izvini, mama, tata, kogod da si, ja vas poštujem, ali ja imam svoj život i ja moram to da idem, da ostvarim. I u tom trenutku možda će to biti veoma veliki pritisak jer ti onda moraš da ostvariš to. Biće teško, da. Biće teško, ali to je ozbiljan... Ali ne želite kasnije, posle 20-30 godina, kad budete nesrećni, krivite svoje roditelje za to ili svoje okruženje. Da krivite tog vašeg jednog druga, samo zato što ste hteli da budete dobri sa njim. Da. Tako da mislim da ćemo ovdje završiti naš video. Mislim da smo mnogo otvorili oči
u vezi mnogo toga, da ima nade, da stvarno onako kako... Mislim da se sve svodi na kraju na to. Sve počinje od toga. Naravno, postoje mnogo koraka koje posle ovoga ti moraš da preduzmeš i više dubine u tome i svemu, ali počinje sa ovim. Znači, put od Konfučije je rekao da put sa 1000 koraka počinje jednim korakom. Od 1000 milja, tako nešto. Znači... Ti znaš to. Da, put od 1000 milja započinje sa jednim korakom. Tako da moraš da počneš, a početak je najteži. Tako da, promenite svoje razmišljanje. Znači, naš savjet sada i ono što želimo vi da uradite, pogledajte za svoje okruženje, nađite te ljude koji utiču, možda i nemate te ljude. Da, to je bilo još bolje, da. Samo preuzmite... Ali najvažnije uvijek imate tu jednu osobu ili par osoba koje loše utiču na vas i koji su negativni i dovoljno da vi kad njima predložite neku ideju ili nešto, da su oni smoreni i ne žele to da rade. To je opet onako spuštiti tu energiju. Da, bukvalno. Ne morate da ih se rešite, jednostavno trebate da smanjite vreme s njima i da možda nađete te neke druge prijatelje. Da. Mislim da nikad ne treba da ih odsečite skroz, to je malo bezobrazno, da. Jednostavno da im možete da im objasnite da... Mislim da čak, moje mišljenje, ne znam da se slažem s tim, da bi bolje bilo samo, primjer, on te pita ajde da radim nešto, ti kažeš ne mogu, zauzet sam, kada ga vidiš u ulici, ćao, šta radiš, ništa, i ćao, bukvalno poznanik. Da mu pokažeš da si imao njegovo vreme, da on to nije poštovao i da ti imaš druge, ali opet ako on ikada bude želeo nešto od tebe, nemoj da budeš loša osoba i da ga kažeš onog trenutka kad me nisi podržavao šta je tad bilo, nemoj da budeš zlopamtilo. Ja mislim da on realno ni ne zna bolje. Da, bukvalno. Znaš, nemoj da ga kriviš. Tako da tu bi završili, mislim, tu priču. Prvu epizodu, to je zapravo drugu epizodu. Mislim da ono što je naša poruka za vas i što mi želimo od vas je da razmislite o sledećim stvarima. Razmislite kojim ljudima se okružujete, opet ponavljam. Znači, razmislite ljudima kojima se okružujete, razmislite kako oni utiču na vas, da li nekog morate da odsečete iz svog života, kako razmišljate, da li si se probudio danas i bio optimističan, sa željom da uspeš u životu, da ostvariš današnji cilj, ili si bio samokritičan i kako si se... Da. Tako da... Zapravo možete pročitati knjigu na pozitivno razmišljanje, mislim da to, ja sam zapravo pročitao par, sad ne znam koji su autori, ali ima zapravo dosta knjiga, pogledajte u Vulkanu ili gdje već imate oko vaše najbliže knjižare, imate sigurno par knjiga na pozitivno razmišljanje, ja bih uzeo jednu knjigu i pročitao bi je. Tako da, drago mi je što nas gledate, podelite ovo sa svim vašim prijateljima koji, znači, šerujte... Čak i onim koji negativno razmišljaju, možda ih promenite. Da, tačno, i možda tako donesete nešto bolje za njih. Obavezno subscribe-ujte za naš kanal, jer je to jedini način na koji ćete znati kada izbacujemo novi video i slobodno kliknite ono zvonce pored subscribe dugmeta, da ćete dobiti uvijek obaveštenja kada izbacimo nešto novo. Tako da, ostanite pozitivni, čeka nas mnogo zanimljivih tema, ne samo motivaciji, nego u životu uopšte, praktični savjeti o svakoj vrsti. Svakom aspektu života. Da, bukvalno, tako da... I to je to, vidimo se. Put do uspeha vas pozdravlja Luka Ilija i vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao. Ćao.